Ja ću vam reći, najveća prepreka kad imam coachinge sa ljudima je njihova hipnotično stanje i rečenica. Znam ja to. Ja te već vidim, no, znam. Ja. Šta je preznam? Znam. Pa znate kakva je razlika između čuo sam, neko je rekao, negdje sam vidio ili pročitao, između znam ili razumijem, živim i shvatio sam. Znate kakva je razlika između znam, razumijem i shvaćam. Znaš kada shvatiš? Mislim, što se tiče para je jednostavno. Vidi se po stanju na bankovnom računu da si shvatio. A ako se tamo ne vidi, ti nisi shvatio ni razumio, ama baš ništa. Možda si pročitao neku knjigu, možda si bio na nekom seminaru, čuo, vidio, slušao, zabilježio, napisao, afirmirao, mislim, svašta. Čak razumeš što se priča, znači nisi znao šta su aktivni prihodi i pasivni, znači nema znanja, sad si dobio znanje i još ne razumiješ, neko ti objasni kada razumijem sada. E, da te vidim ako si shvatio za pola godine i godinu dana. E, to još nisi. Jer ako bi shvatio, ti bi bio bar na putu da taj svoj bankovni račun malo napuniš, jel' tako? E, dragi moji, znači najopasnija rečenica u ovih 7, 8, 6, ne znam koliko sati što ćemo se družiti, je ja to znam. Nataša, ti dobro znaš šta to znači reći ja to znam. I onda ja imam dobru rečenicu za one koje meni kažu ja to znam. Ja ovako napravim, e, ti znaš. Znate što sam mislio da kažem? Ne trebam da kažem, a? Ne trebam. Onda vi ponovite za mnom. 3-4 sat, e. Ajde, tri, no da mi će zna, ako znate to napraviti. Ajde, 3-4, e. Ja znam. Umjesto kao ti znaš, kaži, e, ja znam. Ajde, 3-4 sat, e, to ja znam. Ajde, još 3-4 sat, e, to ja znam. On je otragao uopšte, oni svi znaju sve, da vidim. Ajde, 3-4 sat, e, to ja znam, e. 3-4 sat, e, to ja znam. To nećete nikad zaboraviti. Kad ćete doći do nekog kolege, on će vas pitati šta je bilo na seminaru, a vi ćete reći samo jedina stvar, e, to je bila. Znači, mislim, bukvalno, ja vama kažem, posle 21 godina mentoriranja, coachinga i seminara, ama baš ljudi ne zapamte ništa posle seminara. Ama baš ništa. Znači, ono sve što pišete, pa nećete ni pogledat sljedećih godinu dana. Mislim, bez veze da uopšte pišete. Nemojte snimat jer mislite da ćete slušat kada idete kući. Ma vjerujte, presnimao sam ja tih seminara stotine, nisam ni jedan put slušao. Nemojte snimat kamerom jer nećete gledat, jer nećete imat vremena. Znači, bolje je da ste tu i da upijete, jer ja imam puno stvari onako, kada vi uopšte ne primijetite. I sjedne u vašu podsvijest, kao recimo ovo. Znaš, kada vi sljedeći put nešto pomislite da znate, kad samo znam ja ili ću, i samo tup dođe u podsvijest, kurac ja to znam, evo. Znaš. I meni se desi. Kao je Robin Sharma prošli tjedan, prije 14 dana bili zajedno, imali coaching master, pa on kaže meni, Smiljane, pa izbriši iz tog Instagram profila da si motivational speaker, kaže, pa ti nisi ni blizu motivacijskog govornika. Rekao, ja znam, kako kurac ti znaš. Rekao, ja, pa rekao si mi već, kaže, on je rekao, kada? Rekao, prošle godine, isto vrijeme, kaže, pa onda izbriši. Kad ti nisi motivacijski govornik, ti si
ti si biznismen, ti si biznis gen, genius, je rekao, ti si marketinški genij, kaže, pa koliko sam ja od tebe naučio za sad vremena, ti si lud, kaže, ti imaš mu koji, pa ti samo imaš dar da to što radiš i živiš, prenosiš na druge, kaže, pa briši to, pozicioniraj se drugčije, ja kažem, znam, kaj kurac znam, šuti već, rekao, ja sad, on meni radi to što ja radim drugim ljudima.